Mila moja Miročka, toliko je u meni za tebe dobrog, lepog i toplog i toliko bih želeo da ti kažem, da bih mogao pisati do večeri, svu noć, do belog jutra. A šta bih ti rekao? Ništa novo, jer sve već znaš. Samo bih ti ponavljao da si Miočka, da si Belina Bela, da si moja najlepša bajka, bajka daljna. Ponavljao bih ti da si biće koje najviše volim, da si biće koje mi je najbliže. Tako bliska da te osjećam i poznajem, kao da te već od rođenja nosim u sebi. Noća sam dugo ležao, budan i sanjario. Zatim sam potražio tvoje pesme i čitao. I opet me je bolelo, tako goruće bolelo, što sam zakasnio toliko godina, što nisam znao da me negde, mene zapuštenog i samotnog čoveka, čekaš ti, najčistiji, najdublji doživljaj mog života. Istinski voleti znači ipak davati, a ne uzimati. Kada sam bio siromah, kada ništa nisam imao, sudbina te je meni poslala. Hvala ti, za sve ti hvala, Miročka. Sve svoje rukopise ostavljam tebi, mojoj jedinoj ženi i jedinom čoveku koji je bio moja druga polovina. Učini šta hoćeš sa njima. Obećao sam ti da ću pisati, da ću ti se odužiti delom koje ću posvetiti tebi. Dobro znaš da sam i bajke tebi pisao, mojoj beloj bajki. Ljubavi moja, ženo moja, dobroto moje, oprosti za sve zlo koje sam ti načinio u životu. Seti se, uvek se seti da sam te tako voleo, kako niko nije. Kada bi znala kako te sada jasno vidim kraj sebe, a ne mogu te dosegnuti. Bajko moja, Belino moja bela, snu mog života, moja prva istinska ljubavi i poslednja. Bio ovo samo delić jednog od stotine pisama koje je slovenački književnik Ciril Kosmač napisao našoj pesnikinji Miri Alečković. Njihova ljubav bila je obostrana i nije bila tajna, iako je to možda iz raznih razloga i trebalo da bude. Naša večerašnja gošća je Mira Alečković. Želimo vam dobroveče i izvinite ukoliko smo vas primorali na ovaj način, kako to čini televizija, da se sećate. Pravo da vam kažem, nije mi mnogo ni lako to bilo. Ponovo sam ceo svoj život doživjela. Vi ste sada otkrili jedan deo mog života za ovu emisiju, za ovo veče. Ciril Kosmač nije bio moja jedina ljubav. Imala sam omladinsku ljubav koja je bila i bez poljubca. Pa sam imala ljubav prema Savi Nikoliću, slikaru, mom mužu, ocu, moje troje divne dece. Isto izvanrednom čoveku. Jednostavno, kad smo je pitali što se udajem za njega, ja sam rekao što je drugčiji od drugih. Bio je drugčiji. Bio je divan slikar. Ima dosta evropskih muzeja slike. A Sremac, malo čudan. Sremci su takvi, sad kad me čuju moji drugovi Sremci, reće, vidi ti šta on o nama Sremcima govori. Svojeglavi, zanimljivi. I veoma ga je cenio Oto Bihalj, cenio ga je Kloda Vrin, cenio ga je Aleksa Čelbonović i samo još da pomenem Jean Cassoua koji mu je dva puta izložbu uporedio u Parizu, koje ni naša štampa nije zabeležila jer je takav bio. Sava je bio takav, ne voli on te reklame, ne voli. Dakle, bio je takav čovjek. I sad, kažem, pošto je bio drugčiji, ispalo da je i drugčiji od mene. Pa nekako, već kad sam rodila dete s velikom radošću, moju Nedu, druge nove godine, u stvari, kad je Neda imala 4 meseca, došlo je već do nekog razmišljanja, da li je to ono pravo. Desilo se nešto o čemu sad neću pričati. Reću samo jednostavno da se jedna grupa nas, pisaca, slikara, njegovih prijatelja i mojih, i Branka Ćopića prijatelja, bio je, znam, Čeda. Branko Ćopić koji je bio i vaš kum, venčani bio, jeste. Stupar i Malić, Brankovi drugovi iz Bosne, čisto fini naučnici, ljudi, posle su bili neki veći naučnici, tad su bili još mladi ljudi. Mi smo dočekali zajedno Novu godinu, trebalo je da je dočekamo zajedno u druženju književnika, posle su te Nove godine prestale tamo da se dočekuju. A Sava, eto, Sremac, otišao je
da se pozdravi s bratom od strica koji možda će ovo i slušati, jedan divan čovjek, Nikola Nikolić, prevodilac sa ruskog, dugo godine radi u Nolitu. Otišao i zaboravio na vas. Zaboravio na mene. I sad tu završavam priču. Ja to nisam mogla da zaboravim. Trudila sam se i želela sam. Ali mislila sam, pa dobro, da li je to ona ljubav koju sam ja sanjala? Ja sam inače naučila u svojoj kući, posebno svoje bake, koja je bila iz Šajkaške, iz Kaća. Sela kod Novog Sada sa 682 građanske pod Austrijom, rođake Mileve Marić. Ajnštejnove supruge. Da, Milica Marić se baka zvala. Ja sam naučila šta je to brak. Kod nje sam učila kako ona dedi mom Mladenu. Što god on pita, Mladene, kako ti kažeš, a radila je kako je htela. I to se jako Desanki dopadalo. Znači, dala mu je čast i čest pred svima, a to je muškim licima, i ovde nas neki slušaju, verovatno, kaže, vidi ove žene lukave, šta rade. Baka je moja takva bila i pametnica. Ali, eto, naučila sam baš tu odanost kući i trudila sam se to da budem. Hoćete da kažete da vi na njega nikada niste zaboravljali, a tako? Ne, nisam. Nisam zaboravljala i čak sam činila dosta da to bude lepše koliko je moglo, ali on je imao neki svoj život. Ja sam i to pokušala da razumijem i prilično sam razumela. Bio je umetnik, volio da putuje sam. A ja sam volila da putujem. I tako se eto to dogodilo da sam još jednom pokušala, ajde, rekao, ostaću još jednom da rodim jedno dete, pa možda će to nekako da bude najzad nešto malo bliže ono što sam ja sanjala, kako sam zamišljala. Pomislite li ste da možda sa decom možete da rešite problem? Jeste, mada je to, kažu svi, pogrešno, ali ja nikog nisam pitala, ja sam radila što sam mislila ja da je pametno. To što možda nije bilo, verovatno. Da li je tako mislio i suprug Sava? Pa ne znam kako je mislio, nije bio oduševljen kad je čuo da smo u drugom stanju, a oduševljen je bio kad sam rodila dvoje. Mesto jedno dvoje. Tako da čak njegov blizak drug je bio Anton Duhaček, to je jedan fin čovek koji živi ovde u Beogradu, Čeh iz Hrvatske, jedan od najbližih drugova. I kad mu je čestitao, poslije mi Anton pričao, jao, kaže, bio je na devetom nebu. I ja sam mislila, bit ću i ja na devetom nebu. Ali eto, dogodilo se da ni to nije uspelo da stvori ono kako sam ja mislila da treba da izgleda odnos među dvoje ljudi. Jednostavno bili smo drugčiji. I vi niste odlučili da se rastanete? Nisam bila odlučila da se rastanem uopšte. Mislila sam, ono što kaže mi Srbi, kažemo, žena mora da trpi. I ja sam i dalje bila s njim. A onda se eto u životu dese čudne stvari. Čudne. Ja sam Cirila Kosmača srela na kongresu u Ljubljani. Mislim, beše to 51. godine. Ja bila sekretar udruženja Srbije, a on Slovenije. Sam dva, tri sastanka smo sedeli, uopšte nisam ništa. To su bili dosadni, znate kakvi su sastanci. Gde može ljubav da bude na sastanku. Međutim, dogodilo se posle na kongresu da smo zajedno se vozili u nekoliko tih autobusa pisaca, na neki ručak, u Bovec. Ide Ciril meni celim putem pričao nešto, mnogo lepo o sebi. Mnogo nešto, odjedno mi se činilo da je to nešto blisko onome o čemu sam ja sanjala. Naravno, ja sam bila šudata. On je bio ženjan, je tada već bio razveden, odnosno nije živeo više kod kuće. Bio je gost kod Vidmara. Znam kad smo nas uveče, kada mi Jure Kaštelan prišao da ga moli za belu košulju, jer nije znao da treba da se uparadi za neki prijem, Ciril je rekao, znaš šta, ni ja nemam, ali pozajmiću od Vidmara. Znači, više nije bio kod kuće, imao i on neke svoje probleme u kući, malo drugčiji nego moj. Kod njega je bila situacija da su njega bivša supruga i njen bratranec, kako oni kažu, koji je bio ministar unutrašnjih poslova Slovenije, optuživali da je engleski špijun. To je potpuno ne bila strašna stvar, zato što je on bio za vreme rata u Londonu spiker Radio Londona, emisije za Jugoslaviju, koja je jedina držala stranu tom našem antifašističkom pokretu. Jer se je našao bio u Parizu kao stipendista pred Drugi svetski rat. I eto tako, posle te priče, kad smo stigli na ručak, i ja naravno čekam da svi moji članovi udruženja uđu, da sednu na ručak, a ja stojim napolju. A on čeka da njegovi uđu.
I kad sam ušla u salu, jednu ogromnu salu, slovo ćirilsko P, a tamo na sredini sede Andrić Bogdanović i još neki moji drugovi, stariji od mene, i viče me Bogdanović, Miro, dođi, evo ovde, čuvaj mi mesto između njega i Andrića, a ja šta mi bija, još ništa nije određeno bilo u meni. Ja samo kažem, neka, neću ja tu. I sednem sasvim okrenuta njima, onako ako inače ne volim da sedim. Ja ne volim da sedim, volim da gledam u vrata. Tako su mu naučili srpski seljaci za vreme rata. Gledaju u vrata, može neći neprijatelj. Pa šta vas je vuklo? Ne zna se šta me je vuklo. Vukla me je sudbina. I kad sam već sela, Cirilo dođe i sede kraj mene. To je bio obrnuta te stolice. A Bogdanović napravi vic, potpuno nezlobivo. Kaže, hej, jel da je lepi ovi krajevi? Jesi našla Rimu? Ja ga gledam. Pa kaže, soči i oči. I ja odjednom je odgovorio ovako, mladalački, drsko u stvari, kažem, zakasnili ste, ja sam tu Rimu već našla. I tako je to počelo. To veče sam zapisala pesmu, posle tih razgovora, pesmu Beli konj, koja mi je donela dosta i neprilika, jer sam ja to napisala, da je to Cirilu Kosmaču za onaj dan, kada mi je ispričao svoju nenapisanu novelu o belom konju, jer to večer si on meni to pričao još i usputi. A bilo je to prilično smelo napisati tu pesmu? Bilo je smelo, ali bilo je iskreno. Čovek, ako ja imam svoje shvatanje poezije, ako nisi iskren, nisi pesnik. Mada ne mora svako da bude takav. Ja sam posvetila tu, napisala. Naravno, to je bilo, pročitao je moj muž, pročitao njegova žena. I sa njegova žena napisala pismo mom mužu. Da se on zaljubio u mene. A nije mene ništa napadala. Samo je da moli, pošto je on počeo da dolazi, kaže, u Beograd, da ne dozvoli da se nalazimo. Moj muž je bio vrlo fair, tada dao mi je pismo, rekao, odgovori to ti. Portal, porodični magazin za samo 25 dinara na 114 strana. Norvežanka među Jugoslovenkama, modni trend iz Rima, krzno, uzvišena inspiracija. Uređenje stana, detalj po detalj, prijatno i lepo. Vezeni i kukičani prekrivači, riblji specijaliteti. Od predjela do neobičnih salata. Virusne infekcije, kako ubiti viruse. Po ljubavnoj vezi između Marilyn Monroe i Yves Montana. O veštini zavođenja, o tome šta vam predviđaju zvezde. Za samo 25 dinara. Portal za porodicu najjeftiniji i najmoderniji magazin. Protumačili to što je on to tako rekao, odgovoriti. Ja sam i sad bio siguran da ja nisam izdajica, da je to jedno iskreno osjećanje. Da li ste vi očekivali nešto drugo od njega? Pa nisam. Posle bivalo je da se on i da bio jako ljubomoran i ljutio se, a tada je to izgledalo dosta normalno, jer ja nisam očekivala od toga da će nešto da bude. Mislim, jednostavno to je bilo jedno lepo osjećanje. U pesmi sam čak rekla da nisam sama i da ti nisi sam, znam da bih htela, znam da bih mogla rukama dečijim beloga konja, bešumna, laka, vrtoglava, da pustimo prolećni dan, jer on imao knjigu Prolećni dan. Ali nisam sama i ti nisi sam. I onda ima, neću da govorim pesmu, ona je dugačka, nekad bi čovek, kad vidi lepotu, nekad bi čovek, kad vidi boju, od lude sreće plako. Meni je milo, meni je krivo što je u životu tako. Za život čudni, za san ljudski, poneki osmeh, poneki susret, nit opravdanja provlači. Ja bih htela konj onaj beli, zapenje galop naših snova i nešto više da znači. A ja bih htela cvet sa onog vrha pod natuštenim oblakom crnim, da opet nađe moj dlan. A ja bih htela za međusoči najbelji kamen Srbije moje, ja srpski pesnik da dam. I malo se začudila i desanka i drugi. Ja prvi put sam ja izjavila da sam srpski pesnik. A to je 52. godine bilo. I ta pesma ne bi ni bila objavljena, ne bi ja nju dala da se štampa. Da se nismo u vozu tako razgovarali, mi delegati iz Srbije. I Finci navalio, imali neko, ili Finci, neku uspomenu, neku pesmu. I ja izvadim nekog iz gužveljak, neki iz džepa. Sjeća se da je neka bila hartija plave boje. Ne, valjda bio neki program s druge strane. A niste ni sanjali da će da dovede do raznih neprilika, upravo ta pesma? Ne, pa stvarno da nisam sanjala, ja pesmu dala njemu. On je pročitao i on stavio onda u svoj džep. Ovo odmah uzimam za ovaj broj koji posvećuje kongresu. I tako je to krenulo. Ali iz pesme se vidi da ja nisam očekivala neke dalje susrete,
da to postane neka prava, nije neka prava ljubav. I sledi vaše obećanje Cirilovoj supruzi da ga nećete viđati. E, da, to je čudilo. Punih 10 godina, što je zaista... Punih 10 godina, da. Napisala sam ja pismo uz pomoć Desankinu da ima u životu i takvih osjećanja kojima se sam čovek začudi, prelepih, gde nije u pitanju nešto banalno, obično. Ali evo, ja mogu da dam reč da ću 10 godina izbegavati da sretnem Cirila Kosmača, da ću se truditi da ga više ne sretnem. Jeste to napisali teška srca, je li vam bilo teško u tom trenutku? Pa bilo je teško zato što ipak nisam ja računala da će dom postati ono što je postao meni. Ali čovek koji mi je drag, koji je tako umeo lepo da razgovara, bilo mi je žao. A onda sam mislila, pa dobro, ona žena ima 2 dece, strahuje, već je inače on ju napustio, pa valjda strahuje za tu decu, ajde, i to ću da učim. Znači, radili ste to zbog drugih? Zbog drugih sam uradila. I 10 godina sam ja htela da održim reč. A onda se desilo, pošla sam u Pariz svojim drugovima, pojedan iz svake republike, naravno mi Srbija uvek glasamo tajnim glasanjem koga će da pošalju, pa se zakačili modernisti, realisti oko kandidata i Andrić preloži, čekajte, dajte prvo da se dogovorimo nekog za koga bi mogli svi biti, ne vredi ovo, bit će stalno jednak broj tu i tamo. I predloži mene i ja budem izglasana jednoglasno. I u Ljubljani tada je voz išao za Pariz, zadržavao se dugo u Ljubljani, 1-3 sata noću. On je izašao da isprati 2 Slovenca, Ceneta Pesnika, Vipotnika i ovog, dobro sad da ne pominjem sve redom. Jedan je bio, u stvari, s nama trebalo da ide, Beno Zupančić, a Cenetu je dala Slovenija. Znači, nas, mi smo bili svi po jedan iz svake republike. Ko je bio? Bila je Desanka Maksimović, naravno, sa vama, je li tako? Ne. A ne, bio je Ivan, bio je Mihajlo Lalić, moj dobar drug, prijatelj. Bio je Aca Šopov, isto moj prijatelj. Bio je Risto Tošović. Mislim, mi koji smo od Beograda krenuli, onda priključio se Vjekoslav Kaleb i... Čekajte, nekog sam preskočila da ova dva Slovenca. To je za vreme tih 10 godina, to je na isteku, tako? To je bilo na početku tih 10 godina. A na početku, a šta ste htjeli da kažete? A pošto je on došao na stanicu da kao isprati sve nas, on se s njima i zagrlio i poljubio i sve. Ja sam samo sedela, popili smo čaj, nekoliko rečenica mi je rekao da će on meni pisati, ja sam rekla, nemoj da mi pišeš, ja ti neću odgovarati. I tako, tako je bilo. Niste odgovarali. A ima, sad je ona u penziji, profesor, bila je veliki stručnjak za englesku ko slikarstvo, Radmila Mihajlović, u istom hotelu bila s nama. Ona je svaki put kad je stiglo pismo, pošto su stajala pisma u hotelu, znači, dole. Znači, pisma su stizala, ali niste odgovarali. Punih 10 godina. Do... A ne, nisu, to je samo dok sam bila u Parizu 1 godinu. A potom? Pa nisam... pisala, ni odgovarala, ni izbjegavala sam sve. Dok nije prošlo 9,5 godina. 9,5 godina, onda mi Desanka napravi to. Desanka je mnogo vola Savu. Posebno je vola njegovo slikarstvo. Ona je u stvari žela da bude slikar, samo je to, kako je govorila, bio skup zanat. Sirotinske kuće nije mogla da za slikarstvo ima dosta boje, materijali i sve to. I postala je pesnik, mada bi ona bila i pesnik i slikar paralelno. A mnogo je volela Savino slikarstvo i volela je, baš to je to bio neki neoromantizam, u to doba kad su svi socrealizam slikali slikari, a posle opet svi abstraktni. Mi smo, naravno, da, snimili sad, neke slike vašeg supruga Save, gde je on takođe slikao bele konje, bele konje se provlači svuda. Vrlo zanimljivo, da, o tome ćemo. A Cirilova priča bele konje. I sad idemo mi u Ljubljanu na Skupštinu društva Jugoslavija Francuska. Ja bila potpredsednik, Dušan Matić predsednik. Idemo Duško Matić, Desanka i ja istim kolima. I ništa mi nije rekla. Ništa. Te kad smo prešli već u Sloveniju, kaže, znaš koga ćemo možda videti? Ona je napisala Cirilu pismo. To je bila njena odluka. Naravno, vrlo mudro, kako ona to umela. Ona je mudrica bila, ne samo pametnica. Da, u tom pismu ja sad moram da samo bar ta rečenica kaže. E, to je posle pismo, nego ovo koje je napisala da ona želi da ga sretne, da bi on njoj nešto pomogao oko prevoda Župančića, službeno. Ali dolazimo ti tvoji prijatelji, Andrić, Bogdanović, Matić, Mira i ja. I to je bio... propast, što bila. Ali nije bilo 10 godina. Što znači, kada ste se sreli, opet
Vi ste rekli da posle tih 10 godina ništa ne garantujete, to smo zaboravili da kažemo. Da, ništa ne garantujem, to sam ženi napisala toj. Pa to znači kad smo se sreli, meni se učinilo da se ništa nije promenilo, ali pola godine još trebalo izdržati reč. Ono što je takođe zanimljivo kada je ta neobična ljubav u pitanju, savremenici su naravno znali za nju, je da su u stvari znala i vaša deca, saznala jednoga dana, ne znam kada ste kome rekli, ali mi smo eto zamolili moju koleginicu Nedu Nikolić, koja je radio TV Revi, vašu ćerku, prvu, da nam kaže kako je ona videla tu vezu vašu. Ja verujem Miri kada ona kaže da postoje različite ljubavi koje su nesamerljive i koje se ne mogu možda ni upoređivati. Ali možda još više verujem tome što je ona stavila svoje osjećanje na takvu jednu tešku probu kada se zarekla da 10 godina ne vidi nekoga u koga se zaljubila. I ja sam, saznavši to, morala da poštujem ta njena osjećanja. Bez obzira kako sam se ja u tom trenutku osjećala kao dete čiji otac je uskraćen. Sad ne mogu reći da je on bio potpuno uskraćen, jer je zaista Mira bila njemu na svoj način veoma odana. Ali to sigurno nije bio lak život. Ja sam Cirila Kosmača upoznala tek negde početkom 70-ih godina i od prve mi se dopao. I kasnije mi se dopao još više, onda mi je bilo žao što ga nisam ranije upoznala. Međutim, znala sam da postoji takav jedan čovek za koga je moja majka vezana vrlo dugo, što kad sam bila devojčica. I sad, na mene utisak prvi ostavio Cirila svojom pojavom, jer razlikovao se od nekih mojih pretpostavki, kakav je to čovek, čuo sam da je veoma star, bio već u to doba star, u odnosu na mene. On je bio visok, mršav, okretan, bio je mladolik izuzetno, imao je neki mangupski osmeh, onako pomalo ličio na Danila Kiša. Dakle, prvo pojavom je bio simpatičan, a onda, kad sam ga malo bolje upoznala, onda mi se svidalo kod njega to što je bio duhovit i što je imao smisla za ironiju, bio je samokritičan vrlo i bio je ovako širokih pogleda. On je bio čovjek koji se umeo da bude jako tvrdoglavič. Užasto se tvrdoglavo držao nekih svojih principa u životu. Bio je pomalo samotnjak. Kad nije bio u blizini Mire, onda je bio, kažu mi, tako melanholičan prilično i nedruželjubiv. A kada bi se našli zajedno, onda je bio vedar i širio je dobro raspoloženje oko sebe. I sad takav čovjek je u prisustvu moje majke postajao duša i mek i vedar i čio i on je želeo da učini sve što može da bi njoj bilo lepo. Ništa ga nije mrzelo. Nije mu bilo teško da sedne recimo u kola, u auto, da se odveze iz Porto Roža preko Pirana, Ankarana, Lazareta, da pređe u Italiju do onog pograničnog malog gradića Milje, ga Slovenci zovu, Muđa, da bi doneo, recimo, kilogram trešanja, samo da bi obradovao Miru. To je bilo fascinantno. A ona je u društvu sa Cirilom Kosmačem meni pokazala jedno svoje potpuno novo lice. Ja se čak evo i sad malo naježim kad se toga setim, to je bilo veliko iznenađenje za mene. Jer moja majka je jedna vrlo odlučna, ovako energična žena, vrlo borbena i zapravo celoga života se starala o drugima, preuzimala odgovornost za sve oko sebe i uvijek je bila u nekoj žurbi, u nekoj trci. Ništa nije stizala, nikad na vrijeme nije stizala i tako malo je širila nervozu. A u društvu sa Cirilom Kosmačem je bila mirna, tiha, blaga, potpuno opuštena. I odjedan put sam ja nju čula da se smeje na jedan način koji nikad ranije nisam čula. Na potpuno nov način se smejala. Lice je bilo još svetlije. I ono što me najviše iznenadilo, objektivno, je izgledala mnogo mlađa u društvu sa njim. Njih dvoje su jedno drugome čitali misli. I to je išlo dotle i dalje od toga, tako da recimo Ciril je znao šta ona želi
još pre nego što bi ona i pomislila na to. Gospođa Ačko, vi zaista je zanimljivo čuti ćerku. Ćerku, prvi da put, evo večeras, kako pa gleda ja na... I šta izaziva to u vama? Kakvo osjećanje što je sa takvim razumevanjem primano to što se pa vama ja dogodilo? Ja sam znala da Ciril voli moju decu i nju i ovo dvoje malih. Iako kad sam ih rodila vrlo brzo, tako reći odmah sam shvatila da nisam učinila ono što je trebalo, ali sam se radovala toj deci. Mesto jednog rodila sam dvoje, Milu i Srđu, uvek se, kao mali su je objašnjavali ko je starija, ona je 20 minuta starija od njega. On je i njih voleo i možda je to i ne treba reći jer ispadne vrlo obično, mada je iznad svega tu stvarno zračilo. Kad pišem pismo, a on piše odande pismo, moli me da stavim datum i sat i desilo se da u isto vreme isto pišemo, isto mislimo. To su ona moja verovanja. Kad ste mi pitali da li sam religiozna, ja sam rekla pa u ovom smislu obično ne. Poštujem vrlo srpske običaje, držimo slavu, Božić, Uskrs, majka moja, baba, deda, oni, znaš što Srbi iz Vojvodine su veoma odani tradicijama, ali uz sve to duhovno, u šta duhovno verujem, postoje i taj prenos misli i neke pojave koje nauka još nije objasnila, a koje će objasniti. Mada religija to objašnjava. Ja sam vas to pitala upravo zbog toga što je to crkva Svetog Marka. Da. Praktično vam ulazi u kuću, vi iz vaše dnevne sobe i baš je lepa nju. I gledamo i volimo što smo tu. To je neče produhovljenog. Ali govorim onim pojava, ne, crkva još to ne objašnjava, ni nauka sve to ne objašnjava. Sad nećemo o tome da vodimo razgovor. To su čudne stvari. Ili recimo kad sanjaš za vreme rata. Jednom sam ja to govorila čak na televiziji pre jedno 15 godina u nekom razgovoru. Sanjaš tačno i broj kote, jedan broj, drugi broj, to su brojevi, mesta. I onda ti kažu kako te nije stid da u to veruješ, a posle kratkog vremena tačno se to dogodi. E sad, to ima mnogo stvari koje će nauka dokazati. Naravno, koje religija neće onda negirati kad budu dokazane. Dobro, ali to je već druga tema, to i mnogo duboka, tema, naravno. Duboka ja tema, ozbiljna. Evo, baš se setih ali, profesora Vladeta Jeratića, ne jest, znam odakle sad to, ali recimo čovjeka. Koji kaže ljudska egzistencija je pod znakom religioznog iskušenja u 20. veku ili u 21. Znači, to su sve teme o kojima bi ja trebalo... Ja vrlo cenim Vladetu Jeratića i mislim da i on mene, tako da... To je prepametan čovjek. Ali mi smo se udaljili od teme. Udaljili smo se jer, da se vratimo. Inače vrlo je lepo ovo što je Neda izgovarala, reče mangupski osmeh, da, šarm, da. Zvuk samotnjak, ali pored Mire potpuno drugi čovjek. Pa šta je vas u stvari najviše tu privuklo? To što je on vama činio bukvalno sve što ste poželeli? Ili on takav kakav je bio, neobičan, izuzetan. Šta je ono u stvari što, da izvučemo neko iskustvo, da, mi koji vas slušamo, jer zaraz ste. Toga pravimo možda i ovakve emisije. Ono što je on govorio i što je i napisao, da je voleti u stvari davati, a ne uzimati. A on je sve što je mogao dao, mislim, duhovno, mislima, da je umeo da razume i stvari koje nisu bile najrazumljivije, da shvati i moje muke, da shvati i to kad sam ja, koje sam obećala da ću se razvesti i bezbroj njegovih divnih pisama koje je Desanka sve pročitala, pa je rekla, možeš slobodno da daš da se štampa. Ja nisam, traži su mi Slovenci. Zanimljivo, Desanka koja je inače govorila da osjećanja ne bi trebalo bacati pred noge. I vrlo se ljutila kad recimo napiše jedan fin čovek ovaj, koji inače se bavi pisanjem o piscima, kad napiše nešto Isidori, pa pomene da je neko njeno pismo, ona kaže to je mogla ona samo da da i to više pisama, ne jedno, to ne bi smeo da radi. A zašto je onda ovde Popović vama savjetovala suprotno? I nje, zato što ga je razumela, što je znala Savu, što je znala mene, što je sve znala do utančine i ona je imala neko svoje pravdoljublje. Ona je mislila, Sava ima svoj život, imao je on svoj život, dosta slobode, mnogo više nego ja, onih godina kad smo bili zajedno. Pa je to želela, pošto je me volela, da i ja
da ja budem voljena. Izgleda su se tu svi voleli, na svoj način. Svi su se voli, samo to su što je Neda moja rekla, to su različite ljubavi. Kad se dogodilo da se Sava razboleo posle jednog putovanja po Africi, kad je nosio svoje slike za izložbu u Kairo i kad se vratio na nosilima, onda sam ja došla u tu takvu situaciju da više ne mogu da održim reč datu Cirilu. Da ću doći kod njega, on je čak pisao u pismima da ima u Ljubljani srpska osnovna škola, pa ima srpska gimnazija, pa deca sva da dođu da uče srpski, sve je to bilo tako. Međutim, bolestan Sava, teško, sa infarktom, onda je sam osjetila tu drugčiju ljubav koja je postojala, da ne smijem napustiti takvog čoveka. Da li je Ciril bio ljubomoran na tu drugčiju ljubav? Pa sigurno jeste, ali to je bio čovjek koji je umeo da jako da vlada sobom. I vrlo, ja sam osjećala potrebu da neko takav bude uz mene, a ne da ja nekom uvek nešto treba da, što kaže, ne da se borim za ovo, za ono. Da neko o meni misli, da neko o meni brini, da neko bude nežan sam. Čim on se da je jači od vas? Ili vama ravan? Čim je bio jači od mene, u mnogo čemu. Mada je on uvek ponavljao ono što je moja baka govorila dedi, kad se nešto dogovaramo, da li ćemo u portorožu oko kuće staviti lovorovec ili ruzmarin. A ja kažem, pa bolje ruzmarin, on tera insekte, a i cveta i miriši. Ali kaže, lovorovec brže raste i bolje će držati ogradu prku. Niko nas ne može ni gledati u dvorište, jer je visoko. Hodemo mi da tražimo, da pronađemo šta ćemo za ogradu. I ja vidimo, samo gledaš ruzmarin. Ja kažem, pa čekaj, evo, vidiš kako je lepo. Ja sam sve razumeo. To je ono, mladene, kako ti kažeš. Kako je moja baka govorila dedi. Sve je radila šta je htela, a govorila mladene, kako ti kažeš. On je i to razumeo. I nije ni malo bio zato smatrao da je ponižen time što je činio ono što je meni lepo. Ali bio je jači od vas, a da li je čovek jači od smrti samo onda kada voli? Pa, mislim. Kako izjaviste vi jednom? Mislim da jeste. Mislim da jeste. Mnogo je dragih mrtvih. Poslednje samo nepune godine još nije prošla. I majka mi je umrla. 98 skoro imala. Unučica od 23. Prababa, pa posle praunuka. Mnogo smrti pre toga Ciril, pre toga Sava, pre toga da ne ređam. Ali kad voliš, jači si od smrti. I to je jedna. Tako je, valjda, kod svakog čoveka pretpostavljam. Vi ste bili voljeni, zaista. Bila sam. Iz svega ovoga. Bila sam voljena i volela sam. Ali eto, volela sam. Bilo je raznih ljubavi. Ja sam vam rekla, ispričala jednu koja nije ni bila ni ljubav u stvari, koja je bila jedno sanjanje o ljubavi u mladosti. Mladić, lep. Sve skoro devojke u njega zaljubljene. Ali imao devojku. I kad smo ga pratili na stanicu, Daru Pavlović imao, da ide u Zagreb da pokuša da baci bombu na Pavelića. Ovaj mlađi svet koji to čuje, reće, vidi ovi ludi kakve su odluke donosili u Beogradu. Gotovo, mi smo to rešili. I nas 5-6 ga prati. On zagrli, poljubi Daru svoju ljubav, a meni krišom da na dlan svoju sličicu. Ima nešto? Ima nešto. Nešto. Čudno u vama? Nešto. Neobično što je privlačilo, očigledno. Nešto je, ne samo u meni, nešto ima takvih ljubavi. Nije sve ljubav. Jeste, ljubav je i spajanje dva čoveka i duhovno i fizički. Ali ako to nije, ako to nije ono pravo, to onda nije ljubav. A kad je pravo, onda čovek prihvati žrtvu i da pati. I meni nije lak takav bježnik. Da li ste možda idealizovali Cirila upravo zbog toga što niste odlučili da živite zajedno? Pa nije, mi smo mnogo, mnogo bili zajedno. Kako ste uspevali? Pa tako, lepo, pa. Svako je imao svoj život. Sava je znao, mi smo se dogovorili čak i da se raziđemo pre ove Savine bolesti. On je čak već se dogovorio da ide u Ameriku s jednim galeristom, da tamo slika. I čak mi je rekao onako onim sremskim, isto što kaže obešenjačkim sremskim, kaže, znaš, ne idem sam, preko znam da ne ideš sam, sve je u redu. A kada sam vam ja rekla da je bio zgodan čovek, bio je, pa sigurno. Fotografije, mi ste rekli, zar sumnjate u moj
Pa sigurno moj ukus, pa ne bi se ja zaljubila da i on nije bio nešto i neobičan, upravo neobičan, drugčiji od drugih. Znate, ja sam bila tada mlada, mlad čovjek je svaki lep. Pa sam imala udvarače, kako to svi imaju. Pa ovakav, pa onakav, pa je tu bilo ljudi vrlo imućnih, pa ljudi sa vilama, sa ovim kolima, razni, da ne pričam, njine profesije, pretpostavljate. A meni ništa, ništa, svejedno šta. Jedino sam jedno malo mi je bilo žao jednog čoveka koji je vrlo bio ozbiljan i rekao mi je, znaš, ja bih morao ipak da se ponovo ženim, meni su ustaše spale ženu i decu. Bio je neki tamo u onim krajima, komandant generala, intelektualac je bio. A šta da mu kažem kad ništa ne osjećam za njega? To nije. Ne osjećaš i gotovo, možda ga žališ. Ja ne bih volila da zaboravimo pismo, ovo drugo pismo, ja, koje je dobro. Desanka Maksimović, vaša velika Desanku. Prijateljica, ali koja kako je bila umešana u sve to. Ali kažite kako smo našli to pismo? Sasvim slučajno ste ga pronašli i bili ste iznenađeni, dakle, posle ne znam koliko. Posle toliko godina. 30 godina. Bože. Dragi Ciril, neću dugo, naravno. Gde ona, u stvari Cirila, savjetuje kako da se ponaša sa vama kada jednoga dana budete zajedno. Ne dao samo Bog da ti stekneš one mane koje, recimo, Sava ima, Sava kojeg je volala, kad jednom budete živjeli zajedno. Moraš joj uvek u proleće donositi cveće. Ovo čitamo jer je vrlo poučno za za mnoge, muški svet. Da, muškarce. Moraš joj uvek pitati boli li je glava, je li umorna. Moraš joj u krevet donositi čaj. Ona voli lepe stvari. Moraš joj takve stvari kupovati. Moraš joj uvek voditi da zajedno gledate neku lepotu, da zajedno slušate muziku, da zajedno idete u pozorište. Ne smeš nikad pokazati da si ljubomoran, da te boli što onu malu decu s drugim rodila i ne smeš nikad na nju viknuti, a kamoli udariti je. Svoje mane, svako ih ima, moraš radi nje iskoreniti. Ne smeš nikad osjetiti da je nastalo neko drugo vreme kada se budete uzeli, mora ostati isto tako lepo kao sad. Ne smeš joj na senku stati, jer mada se njoj čini da izabravši tebe sve dobija, ona će svoju decu ipak nečega lišiti, jer i najgori otac za decu je ipak otac. Ako ona osjeti neku tugu, neko kajanje, moraš biti spreman i to da razumeš, jer ti je voliš zato što je dobra, pravična, budne savesti, jer će ona svojim postupkom ipak na neki način uvrediti muža. I moram još malo, sad se nalazi u nekom neobičnom položaju, prosto ne sme da želi da je Sava dobar. Jer svaka njegova dobrota, mudra, Desanka bi joj oduzimala razlog da se s njim rastaje, a ne može da podnosi kad je grub. Nemoj da ti bude žao na mene što ti ovo govorim, itd. itd. Jer ona sve to radi ne želevši nikoga da unesreći. I moj položaj je neobičan i sad naravno priča o tome kako bi trebalo da se vas dve sastanete, da o tome svemu popričate, a zaključuje na kraju, ipak je divno voleti, pa makar čovek i patio, divno je očekivati nešto, sanjati, prema tome tebi je sad lepo živeti, zar ne? Desanka Maksimović, koja je zaista sve o vama znala i toliko puta vas spasila, toliko puta vam pomogla, a i ovde verovatno da je nije bilo lako da vam ovako nešto savjetuje. Da li je vama bilo žao što niste imali dece sa Cirilom Kosmačem? Pa, lepo bi bilo da sam imala, mogla sam imati, a ima u jednoj moje pesmi gde žalim tog dečaka plavih očiju, pošto je Cirilo plave oči, koga nema, ali ja sam ta koja sam se lišila tog dečaka, zamišljenog dečaka, možda je bila devojčica. Cirilo je isto bilo mnogo žao. Ali, znate, setila sam se opet moje majkice, te mudrice iz Kaća kod Novog Sada. To su šajkaši, to je narod hrabar, duhovit i tako. I ona je, pričajući o nekim svojim prijateljicama, rekla, majde, molim te, to će biti moja deca i tvoja deca tukla našu decu. To će biti tako. Ona je to govorila o nečem desetom. I ja sam razmišljala o tome kako ja troje imam, on dvoje ima, pa već ta deca rastu, pa da njih ne pozledimo. Ali u pesmi savjetujete da drugi ne urade tako. S drugima savjetujem kad sam došla do te pameti. E pa sve treba proći da bi čovjek došao do neke pameti. Nismo niko prepametni.
Čućemo još jednu vašu ćerku Nedu. Ja mislim da nikada nisam ni bili u situaciji da se krijem. Jednostavno, Mira nikada nije svojim ponašanjem u porodici davala do znanja da se viđa sa Cirilom Kosmačem, da ne bi povredila moga oca. Eto, to je otprilike, tu je cela tajna. Međutim, razume se, prećutno se znalo da se ona sa njime viđa. I onda sam razmišljala kako je to moguće uopšte, da takva jedna ljubav nadživi sva zemaljska iskušenja tokom 29 godina. I zaključila sam da zaista tu u osnovi je bilo pre svega prijateljstvo i neka velika odanost i ogromno poverenje među njima, ali to nije meni se činilo dovoljno. I onda sam u jednom trenutku bila, zapravo najviše sam prije bila i fascinirana, što sam shvatila da Mira i Ciril Kosmač i posle 20 i 25 godina, recimo, izuzetne bliskosti, da oni gledaju jedno u drugo sa divljenjem i sa nekim kao dečim oduševljenjem, kao da se prvi put vide. Nekako možda u tome je bila tajna toga i možda u tome što su se celog života nešto čekali. I nadali se da će jednog dana biti zajedno. I to čekanje je trajalo jako dugo. Prvo su čekali da odrastem ja, da odrastu Cirilova deca, a onda da odrastu moji brat i sestra. Onda su već oboje imali i unučiće. Pa su čekali da se moj otac koji je bio bolestan ozdravi. I to, eto, nisu dočekali. Tako da, meni ono što je lepo bilo u tome je što je zaista nestvarno romantično sve i što su oni jedno drugo voleli od prvoga trenutka viđenja do časa kada je Ciril Kosmač poslednji put sklopio oči. I onda sam zaključila da su ostali tragovi u drugim ljudima, ne samo zajedničkim prijateljima. Evo kako, na mom primeru. Pre dve godine, kada je dolazila Cirilova starija unuka, koja je odrasla u Latinskoj Americi, kada je dolazila u Evropu, ona nije otišla prvo da vidi svoga oca i familiju u Ljubljanu, nego je došla u Beograd da vidi Miru. Zato što ona Miru doživljava kao svoju pravu baku. A prošloga leta smo moja čerka i ja bile pozvane u goste u Malagu kod snahe Cirila Kosmača, koja živi u jednoj velikoj novoj svojoj porodici sa dvema unukama, Anom i Ninom Kosmač. I tu ima i Peruanaca u kući, puno dece. Oni među sobom govore španski, slovenački, portugalski, italijanski. A kada smo čerka i ja stigle, počeli su svi da govore srpsko-hrvatski ili kako oni kažu srbo-hrvaščino. To je za mene bilo fascinantno. I valjda je taj neki duh Mire i Cirila Kosmača lebdeo nad nama, taj neki dobri duh ili šta, da ne budem previše sentimentalna, ali ja sam se u toj porodici osjećala kao među najbližim srodnicima. Ja sam oca voljela mnogo, bila sam s njim bliža nego sa Mirom čak. I u raznim sporovima koji se događaju svakodnevno u životu, uvijek sam nekako njemu držala stranu. Međutim, Mirino osjećanje nikada nisam dovodila u pitanje. Eto, to bi bilo ono kako sam ja doživjela to dvojstvo. I na neki način sam je poštovala. A kada sam upoznala njega i kada sam videla nju u tom novom svetlu, onda mi je bilo žao zapravo što su oni tolike godine čekali jedno na drugo. Da možete, da li biste drugčije postupali? Pa verovatno. Pamet ne dođe odmah. Meni i deca, ovo moje drugi dvoje, kažu i Mila i Srđa ponekad u razgovoru, pa zašto ti nisi otišla kod Cirila? Pa ne bi, mi smo već bili malo veći. Mogli smo mi sami. Nije to baš tako, nije. Kad čovjek rodi decu, onda želi i deci da ostane
odan i da im pomogne. A ljubav, prava ljubav ne može da se ni zaboravi, ni izgoni. I da pokušaš, eto ja sam pokušala rađanjem u dvoje koje su mi mnogo dragi i obradovala sam im se, ali ipak to nije bilo rešenje. Da li mislite da su vaša deca bilo čime bila uskraćena? Da li zbog tih vaših putovanja, te vaše velike ljubavi, posvećivanja pažnje, dakle tolike cilje u Kosmaču, a i u ostalom zbog posla kojim ste se bavili i bili stalno u svojim mislima, maštanjima? I da li smatrate da ste bili dovoljno sa njima? Pa, verovatno sam ih uskratila nekako, ali ono kad sam bila tu, onda sam bila s njima i moj sin ume da kaže, nije mama to tako, kao što sad vi postavljate pitanje, nekad je dosta i pola sata, ali da su pravih pola sata, da je pravi odnos, on je nekad veći nego dani zajedno. Osto meni je Neda rekla kad je odmah ona i mlađa Ći Mila, kad su odmah došle da bi bile na sahrani Cirilovog u Ljubljanu, pa jasno da mi je bilo teško, a ne da kaže, mama, ljudi ceo vek prožive s nekim, pa imaju nekoliko srećnih dana, a ti si tolike godine imala tu sreću da te neko iskreno duše i srca voleo. To je meni Neda rekla. Prema tome, naša su deca danas, sva deca prilično uskraćena ovo doba, kad majke rade. Sigurno i vaša deca, niste uvek s njima. Svako je. Ali onda kad si s njima, ako im sve daš, a onda su oni osjećali kad su malo bili već malo stariji, Cirilovu isto ljubav. Voleli su oca, to je što je sasvim u redu i prirodno. Niti ih je neko vaspitavao drugčije. Ali recimo ono što neko ne bi danas shvatio, pogotovo oni ljudi koji gledaju potpuno čudno. Kod nas je u našoj sredini, ne samo Beograd, Srbija, u mnogi naši krajevi, ljudi ne mogu da shvate da čovjek može da se s nekim raziđe ili ne raziđe, ali raziđe, dogovori bez tuče, bez svađe, bez ubistva, da može da to ostane sve ljudski i lepo. A Ciril je mom sinčiću, koji je sad mator već veliki, od malena kupovao pantalone. To je bio njegov posao. On kaže, to je muška stvar i ja ću njemu to. I tako neke stvari je to i moje deci činio. A Mila je imala posljednji susret s njim skoro pre njegove smrti, na koji mesec. Vraćao se iz Brazila gde je bio pen klub, pa su ga predložili za predsjednika te svetske organizacije. Međutim, vratio se bolestan. On je njoj javio u Pariz, ona tada studirala tamo ili radila doktorsku disertaciju, da se nađu i gde će on biti, u kom hotelu, pošto je znao, to je delegacija naša. I ona je došla. I oni su seli za sto da večeri, ona to nikad neće zaboraviti, da je on odmah ustao od večere, rekao drugima da ga izvine, neka oni večeruju, a on vodi Milu tamo gde on nekad kao mlad večerao, kao kad je bio student, ali je bio u Parizu, vodi je tamo. I na kraju mi je rekla, znaš, na kraju mi je dao neke dobre pare. Ja nisam to, onako mi je stavio tašno i kažao, rekao, Mila, znaš, ovo mi je ostalo. Nešto malo para je dao. Nije hteo uopšte da pokaže kao da se ona ne oseti povređenom, da on joj to čini. I mnogo ga je volela i mislim, zaista smo svi se voleli. Da li je, dakle, vaš život, kako ste vi takođe jednom u pesmi rekli i poželjeli da život bude ljubav i ljubav samo, bio, dakle, ljubav i ljubav samo, ili je bio i patnja i bol? Bio i bol i patnja, pa to ide zajedno. Desanka je ostalo mi rekla da čitava moja poezija, kad je zajedno sa mojom Nedom pravila jedan izbor za Bosnu, da sve može da se stavi pod jedan naslov da život bude ljubav. Ali to je želja. Ja ne kažem, život je ljubav. Život je i patnja, i bol, i veoma velike unutrašnje muke, duševne patnje. Šta da vam kažem? Vi kažete da vi ste nam večeras nekako i pokazali, dokazali da se zaista ničega
ne stidite, da se ponosite tom vašom Pa ne znam se, ja nikad ni stidela, moji što drugi svi znali. Da li, pošto ste takođe jednom rekli da se ni svoje mladosti, ni vašeg opredeljenja, ničega ne stidite, već naprotiv, ostali ste dosledni svojoj i ideološkoj misli, ako tako mogu da kažem. Da li ste se u tome menjali? Ne. Sve ono u mladosti što sam bila i što su bili moji drugovi i drugarice, lepi, mladići, devojke, koji su sanjali o nekom društvu pravednijem, kad će svako imati krov nad glavom, posao, leba i što reče ruski pisac, ne samo hleba, koji su mnogi poginuli, a imali su oni leba i sleba. Znači, nisu bili samo sirotinje svi. Ja ne mogu, kad bi se odrekla svoje mladosti, ja bi se njih odrekla, a sad što su neki drugi neke stvari drugčije napravili nego što si želeo, što su izmenili, što su neke stvari pokvarili. Dakle, vi ste u duši i dalje ostali komunista. I po duši ja sam, pa čak ne mogu kažem komunista, ja sam mladi komunista ostala. Šta to znači, onaj od nekada? Onaj koji sanja, koji veruje, koji je pun ideala da može da bude bolje, da može svim ljudima da bude dobro. Ta želja je meni ostala i meni je žao. Mada sam kasnije putujući mnogo po svetu, Cirilom sam svet proputovala. On je volio sa mnom da putuje, ja s njim. I videla sam zemlje, nije to komunizam, šta znam, Švedska, Norveška, Danska, ali gde mnogo se približava onim snovima iz moje mladosti. I ja verovatno ću i zaklopiti oči verujući da ove mlade generacije mogu da stvore oko sebe svet, društvo. Naravno, ostavlja veliko, na kraju, veliko znak pitanja šta su, šta je vaša generacija, šta je posle sledeća učinila kad je sve ovako kako je i ko je za sve to kriv. Pogotovo danas kad me to pitate, kad nas ovako svi pritiskuju i kad se osvrde. Ali otvaramo jednu, zaista opet, vrlo ozbiljnu i posebnu temu o tome. Mada je ljubav vrlo ozbiljna tema. Mi jednu ozbiljnu završavamo, trebalo bi otvoriti drugu, ali već smo pri kraju ovoga. Ne, htjela sam to da kažem, svet smo obišli zajedno. I ostala je, recimo, i knjiga Zatečena u ljubavi, koju ste posvetili takođe Cirilu, tebi Cirile, i ovaj beli kamen optočen crnim zbog sna o belom konju koji nam se u javu pretvorio. Ovi beli konjići su pokloni. Nismo rekli zašto beli konj. Evo, na kraju kažite zbog čega. Kod Vuka Karadžića piše sanjati beloga konja. Kako trči po zelenoj livadi u doba rata, borbe, znači slobodu. A sanjati beloga konja u miru, kako trči po zelenoj livadi, znači oslobođenje od neke stege, nešto što te muči. Kad smo se prvi put zajedno vozali od Ljubljane do Bovice i kad mi je Ciril pričao svoj život i pokazao mesto gde iz Italije preko jedne žice prešao u Jugoslaviju, jer on je živeo u Italiji. Krvavim već rukama, znate kako preko žice zimi preći, uspeo da pređe. Pričao mi je o belom konju? Onda mi je pričao o belom konju i svoje nenapisanoj noveli koju je tek pribeležio bio i rekao da kod nas, kaže, sanjati beloga konja, na slovenčkom je tako to rekao, sanjati belega konja, kidirija po zelenemu travniku, po meni svobodo. Znači, mi smo širi od njih. Oni samo sanjati u ratu, znači slobodu. A naš Vuk kaže i u miru oslobođenje od neke stege. I on se divio, kaže, vidiš koliko vi imate veću širinu od nas. Inače, vrlo, kao i što ne da kaže, umeo da je ironičan, samokritičan, na račun svog naroda i da voli, naravno, svoj narod. Izuzetno. Eto, stigli smo do kraja naše večerašnje emisije. Beli konj na početku i na kraju. Beli konj kojeg je slikao vaš suprug Sava. Beli konj o kojem je pisao Ciril Kosmač. Sava je večito bele konje slikao. Neverovatno, simbol. Simbol. Hvala vam na učešću i na iskrenosti vašoj. I za kraj još jedan delić jednog od toliko pisama koje je Ciril Kosmač vama, njegovoj jedinoj ljubavi, napisao. I naravno ta pisma, da kažemo, na kraju stizala su uvek na adresu Desanke Maksimović. Lako noć. Ni sa jednim čovekom nisam tako lako i tako lepo i iskreno razgovarao kao sa tobom, Miročka. Shvatio sam da je ono najdragocenije što veže dva čoveka koji se vole
ipak reč. Reč koja se preteče iz jednoga u drugog. Reč koja može sve da kaže i najviše da da. I sada šta da ti kažem? Nećeš ostati sama. Imaš dobru decu. Setio sam se Mile, devojčice tužnih očiju. I Nede, tvoje i moje Neduške i sve naše dece. Oni će živeti svoj život, a naš se kida. Kako bih rado razgovarao sa tobom, sada tek znam kako je život neumoljiv. Srce moje meko, budi vredna i dobra i nikada me ne zaboravi i ostani moja onako kako sam ja tvoj. Ciril Kosmač. Živi Pedrini u Beogradu. Mila moja Miročka, toliko je u meni za tebe dobrog, lepog i toplog i toliko bih želeo da ti kažem, da bih mogao pisati do večeri, svu noć, do belog jutra. A šta bih ti rekao? Ništa novo, jer sve već znaš. Samo bih ti ponavljao da si Miočka, da si Belina Bela, da si moja najlepša bajka, bajka Daljna. Ponavljao bih ti da si biće koje najviše volim, da si biće koje mi je najbliže. Tako bliska da te osjećam i poznajem, kao da te već određenje nosim u sebi. Noća sam dugo ležao, budan i sanjario. Zatim sam potražio tvoje pesme i čitao. I opet me je bolelo, tako goruće bolelo, što sam zakasnio toliko godina, što nisam znao da me negde, mene zapuštenog i samotnog čoveka, čekaš ti, najčistiji, najdublji doživljaj mog života. Istinski voleti znači ipak davati, a ne uzimati. Kada sam bio siromah, kada ništa nisam imao, sudbina te je meni poslala. Hvala ti, za sve ti hvala, Miročka. Sve svoje rukopise ostavljam tebi, mojoj jedinoj ženi i jedinom čoveku koji je bio moja druga polovina. Učini šta hoćeš sa njima. Obećao sam ti da ću pisati, da ću ti se odužiti delom koje ću posvetiti tebi. Dobro znaš da sam i bajke tebi pisao, mojoj beloj bajki. Ljubavi moja, ženo moja, dobroto moje, oprosti za sve zlo koje sam ti načinio u životu. Seti se, uvek se seti da sam te tako voleo, kako niko nije. Kada bi znala kako te sada jasno vidim, kraj sebe, a ne mogu te dosegnuti. Bajko moja, Belino moja bela, snu mog života, moja prva istinska ljubavi i poslednja. Bio ovo samo delić jednog od stotine pisama koje je slovenački književnik Ciril Kosmač napisao našoj pesnikinji Miri Alečković. Njihova ljubav bila je obostrana i nije bila tajna, iako je to možda iz raznih razloga i trebalo da bude. Naša večerašnja gošća je Mira Alečković. Želimo vam dobroveče i izvinite ukoliko smo vas primorali na ovaj način, kako to čini televizija, da se sećate. Pravo da vam kažem, nije mi mnogo ni lako to bilo. Ponovo sam ceo svoj život doživela. Vi ste sada otkrili jedan deo mog života za ovu emisiju, za ovo veče. Ciril Kosmač nije bio moja jedina ljubav. Imala sam omladinsku ljubav koja je bila i bez poljubca. Pa sam imala ljubav prema Savi Nikoliću, slikaru, mom mužu, ocu moje troje divne dece.
isto izvanrednom čoveku. Jednostavno, kad su me pitali što se udajem za njega, ja sam rekao što je drugčiji od drugih. Bio je drugčiji. Bio je divan slikar. Ima dosta evropskih muzeja slike. A Sremac, malo čudan. Sremci su takvi, sad kad me čuju moji drugovi Sremci, reće, vidi ti šta ona o nama Sremcima govori. Svojeglavi, zanimljivi. I veoma ga je cenio Oto Bihalj, cenio ga je Claude Avrin, cenio ga je Aleksa Čelbonović i samo još da pomenem Jean Cassoua koji mu je dva puta izložbu uporedio u Parizu, koje ni naša štampa nije zabeležila jer je takav bio. Sava je bio takav, ne voli on te reklame, ne voli. Dakle, bio je takav čovjek. I sad, kažem, pošto je bio drugčiji, ispalo da je i drugčiji od mene. Pa nekako, već kad sam rodila dete s velikom radošću, moju Nedu, druge nove godine, u stvari, kad je Neda imala 4 meseca, došlo je već do nekog razmišljanja, da li je to ono pravo. Desilo se nešto, o čemu sad neću pričati. Reću samo jednostavno da se jedna grupa nas, pisaca, slikara, njegovih prijatelja i mojih, i Branka Ćopića prijatelja, bio je, znam, Čeda. Branko Ćopić koji je bio i vaš kum, venčani bio, jeste. Stupar i Malić, Brankovi drugovi iz Bosne, čisto fini naučnici, ljudi, posle su bili neki veći naučnici, tad su bili još mladi ljudi. Mi smo dočekali zajedno Novu godinu, trebalo je da je dočekamo zajedno u druženju književnika, posle su te Nove godine prestale tamo da se dočekuju. A Sava, eto, Sremac, otišao je da se pozdravi s bratom od Srica, koji možda će ovo i slušati, jedan divan čovjek, Nikola Nikolić, prevodilac sa ruskog, dugo godine radi u Nolitu. Otišao i zaboravio na vas? Zaboravio na mene. I sad tu završavam priču. Ja to nisam mogla da zaboravim. Trudila sam se i želela sam. Ali mislila sam, pa dobro, da li je to ona ljubav o kojoj sam ja sanjala? Ja sam inače naučila u svojoj kući, posebno svoje bake, koja je bila i šajkaške, i skača. Sela kod Novog Sada sa 6 osnovne i 2 građanske pod Austrijom, rođak je Mileve Marići. Ajnštenove supruge. Da, Milica Marice, baka zvala. I ja sam naučila šta je to brak. Kod nje sam učila kako ona dedi mom Mladenu. Što god on pita, Mladene, kako ti kažeš, a radila je kako je htela. I to se jako Desanki dopadalo. Znači, dala mu je čast i čest pred svima, a to je muškim licima, i ovde nas neki slušaju, verovatno, kaže, vidi ove žene lukave, šta rade. Baka je moja takva bila i pametnica. Ali, eto, naučila sam baš tu odanost kući i trudila sam se to da budem. Hoćete da kažete da vi na njega nikada niste zaboravljali, a tako? Ne, nisam. Nisam zaboravljala i čak sam činila dosta da to bude lepše koliko je moglo, ali on je imao neki svoj život. Ja sam i to pokušala da razumijem i prilično sam razumela. Bio je umetnik, volio da putuje sam. A ja sam volila da putujem. I tako se eto to dogodilo da sam još jednom pokušala, ajde, rekao, ostaću još jednom da rodim jedno dete, pa možda će to nekako da bude najzad nešto malo bliže ono što sam ja sanjala, kako sam zamišljala. Pomislite li ste da možda sa decom možete da rešite problem? Jeste, mada je to, kažu svi, pogrešno, ali ja nikog nisam pitala, ja sam radila što sam mislila ja da je pametno. To što možda nije bilo, verovatno. Da li je tako mislio i suprug Sava? Pa ne znam kako je mislio, nije bio oduševljen kad je čuo da smo u drugom stanju, a oduševljen je bio kad sam rodila dvoje. Mesto jedno dvoje. Tako da čak njegov blizak drug je bio Anton Duhaček, to je jedan fin čovjek koji živi ovde u Beogradu, Čeh iz Hrvatske, jedan od najbližih drugova. I kad mu je čestitao, poslije mi Anton pričao, jao, kaže, bio je na 9. nebu. I ja sam mislila, bit ću i ja na 9. nebu. Ali eto, dogodilo se da ni to nije uspelo da stvori ono kako sam ja mislila da treba da izgleda odnos među dvoje ljudi. Jednostavno bili smo drugčiji. I vi niste odlučili da se rastanete? Nisam bila odlučila da se rastanem uopšte. Mislila sam, ono što kaže mi Srbi, kažemo, žena mora da trpi. I ja sam i dalje bila s njim. A onda se eto u životu dese čudne stvari. Čudne. Ja sam Cirila Kozmača srela na kongresu u Ljubljani, mislim, beše to 51. godine. Ja bila sekretar udruženja Srbije, a on Slovenije.
Sad dva, tri sastanka smo sedeli, uopšte nisam ništa. To su bili dosadni, znate kakvi su sastanci, gde može ljubav da bude na sastanku. Međutim, dogodilo se posle na kongresu da smo zajedno se vozili u nekoliko tih autobusa pisaca na neki ručak u Bovec. Ide Ciril meni celim putem pričao nešto mnogo lepo o sebi. Mnogo nešto odjedno mi se činilo da je to nešto blisko onome o čemu sam ja sanjala. Naravno, ja sam bila šudata. On je bio ženjan, je tada već bio razveden, odnosno nije živeo više kod kuće. Bio je gost kod Vidmara. Znam kad smo nas uveče, kada mi Jure Kaštelan prišao da ga moli za belu košulju, jer nije znao da treba da se uparadi za neki prijem, Ciril je rekao, znaš šta, ni ja nemam, ali pozajmit ću od Vidmara. Znači, više nije bio kod kuće, imao i on neke svoje probleme u kući, malo drugčiji nego moj. Kod njega je bila situacija da su njega bivša supruga i njen bratranec, kako oni kažu, koji je bio ministar unutrašnjih poslova Slovenije, optuživali da je engleski špijun. To je potpuno bila strašna stvar, zato što je on bio za vreme rata u Londonu spiker Radio Londona, emisije za Jugoslaviju, koja je jedina držala stranu tom našem antifašističkom pokretu. Jer se je našao bio u Parizu kao stipendista pred Drugi svetski rat. I eto tako, posle tog, te priče, kad smo stigli na ručak, i ja naravno čekam da svi moji članovi udruženja uđu, da sednu na ručak, a ja stojim napolju. A on čeka da njegovi uđu. I kad sam ušla u salu, jednu ogromnu salu, slovo Ćirilsko P, a tamo na sredini sede Andrić, Bogdanović i još neki moji drugovi, stariji od mene, i viče me Bogdanović, Miro, dođe, evo ovde, čuva mi mesto između njega i Andrića, a ja šta mi bi, ja još ništa nije određeno bilo u meni. Ja samo kažem, neka, neću ja tu. I sednem sasvim okrenuta njima, onako ako inače ne volim da sedim. Ja ne volim da sedim, volim da gledam u vrata. Tako su mu naučili srpski seljaci za vreme rata. Gledaju u vrata, može neći neprijatelj. Pa šta vas je vuklo? Ne zna se šta me je vuklo. Vukla me je sudbina. I kad sam već sela, Ciril dođe i sede kraj mene. To je bio obrnuta te stolice. A Bogdanović napravi vic, potpuno nezlobivo. Kaže, hej, jel da je lepi ovi krajevi? Jesi našla Rimu? Ja ga gledam. Pa kaže, Soči i oči. I ja odjednom je odgovorio ovako, mladalački, drsko u stvari, kažem, zakasnili ste, ja sam tu Rimu već našla. I tako je to počelo. To veče sam zapisala pesmu, posle tih razgovora, pesmu Beli konj, koja mi je donela dosta i neprilika, jer sam ja to napisala, da je to Ciril Kosmaču za onaj dan, kada mi je ispričao svoju nenapisanu novelu o belom konju, jer to veče si on meni to pričao još i usputi. A bilo je to prilično smelo napisati tu pesmu? Bilo je smelo, ali bilo je iskreno. Čovek, ako ja imam svoje shvatanje poezije, ako nisi iskren, nisi pesnik. Mada ne mora svako da bude takav. Ja sam posvetila tu, napisala. Naravno, to je bilo, pročitao je moj muž, pročitao njegova žena. I sa njegova žena napisala pismo mom mužu. Da se on zaljubio u mene. A nije mene ništa napadala. Samo je da moli, pošto je on počeo da dolazi, kaže, u Beograd, da ne dozvoli da se nalazimo. Moj muž je bio vrlo fair, tada dao mi je pismo, rekao, odgovori to ti. Portal, porodični magazin za samo 25 dinara na 114 strana. Norvežanka među Jugoslovenkama, modni trend iz Rima, krzno, uzvišena inspiracija. Uređenje stana, detalj po detalj, prijatno i lepo. Vezeni i kukičani prekrivači, riblji specijaliteti. Od predjela do neobičnih salata, virusne infekcije, kako ubiti viruse. O ljubavnoj vezi između Marilyn Monroe i Yves Montana, o veštini zavođenja, o tome šta vam predviđaju zvezde. Za samo 25 dinara, portal za porodicu najjeftiniji i najmoderniji magazin. Protumačili to što je on to tako rekao govoriti. Pa ja sam i sad bio siguran da ja nisam izdajica. Da je to jedno iskreno osjećanje. Da li ste vi očekivali nešto drugo od njega? Pa nisam. Posle bivalo je da se on i... Da je bio jako ljubomoran i ljutio se. A tada je to izgledalo dosta normalno. Ja nisam očekivala od toga da će nešto da bude.
Mislim, jednostavno, to je bilo jedno lepo osjećanje. U pesmi sam čak rekla da nisam sama, da ti nisi sam, znam da bih htela, znam da bih mogla rukama dečijim beloga konja, bešumna, laka, vrtoglava, da pustimo prolećni dan, jer on imao knjigu Prolećni dan. Ali nisam sama, nisam sama i ti nisi sam. I onda ima, neću da govorim pesmu, ona je dugačka, nekad bi čovek, kad vidi lepotu, nekad bi čovek, kad vidi boju, od lude sreće plako. Meni je milo, meni je krivo što je u životu tako. Za život čudni, za san ljudski, poneki osmeh, poneki susret, nit opravdanja provlači. Ja bih htela konj onaj beli, zapenje galop naših snova i nešto više da znači. A ja bih htela cvet sa onog vrha pod natuštenim oblakom crnim, da opet nađe moj dlan. A ja bih htela za među Soči, najbelji kamen Srbije moje, ja srpski pesnik da dam. I malo se začudila i Desanka i drugi. Ja prvi put sam ja izjavila da sam srpski pesnik, a to je 52. godine bilo. I ta pesma ne bi ni bila objavljena, ne bi ja nju dala da se štampa. Da se nismo u vozu tako razgovarali, mi delegati iz Srbije, i Finci navalio, imali neko, ili Finci, neku uspomenu, neku pesmu, i ja izvadim nekog iz gužveljak, neki iz džepa. Sjeća se da je neka bila hartija plave boje, ne, valjda bio neki program s druge strane. A niste ni sanjali da će da dovede do raznih neprilika, upravo ta pesma? Ne, pa stvarno nisam sanjala, ja pesmu dala njemu. On je pročitao i on stavio onda u svoj džep. Ovo odmah uzimam za ovaj broj koji posvećuje kongresu i tako je to krenulo. Ali iz pesme se vidi da ja nisam očekivala neke dalje susrete, da to postane neka prava, nije neka prava ljubav. I sledi vaše obećanje Cirilovoj supruzi da ga nećete viđati. E, da, to je čudilo. Punih 10 godina, što je zaista... Punih 10 godina, da. Napisala sam ja pismo uz pomoć Desankinu da ima u životu i takvih osjećanja kojima se sam čovek začudi, prelepih, gde nije u pitanju nešto banalno i obično. Ali evo, ja mogu da dam reč da ću 10 godina izbegavati da sretnem Cirila Kosmača. Da ću se truditi da ga više ne sretnem. Jeste to napisali teška srca? Je li vam bilo teško u tom trenutku? Pa bilo je teško zato što ipak nisam ja računala da će dom postati ono što je postao meni. Ali čovek koji mi je drag, koji je tako umeo lepo da razgovara, bilo mi je žao. A onda sam mislila, pa dobro, ona žena ima 2 dece, strahuje, već je inače on ju napustio, pa valjda strahuje za tu decu, ajde, i to ću da učim. Znači, radili ste to zbog drugih? Zbog drugih sam uradila. I 10 godina sam ja htela da održim reč. A onda se desilo, pošla sam u Pariz svojim drugovima, pojedan iz svake republike, naravno mi Srbija uvek glasamo tajnim glasanjem koga će da pošalju, pa se zakačili modernisti, realisti oko kandidata. I Andrić preloži, čekajte, dajte prvo da se dogovorimo nekog za koga bi mogli svi biti. Ne vredi ovo, bit će stalno jednak broj tu i tamo. I predloži mene i ja budem izglasana jednoglasno. I u Ljubljani, tada je voz išao za Pariz, zadržavao se dugo u Ljubljani, 1-3 sata noću. On je izašao da isprati 2 Slovenca, Ceneta Pesnika, Vipotnika i ovog... Dobro, sad da ne pominjem sve redom. Jedan je bio, u stvari, s nama trebalo da ide, Beno Zupančić, a Cenetu je dala Slovenija. Znači, nas, mi smo bili svi po jedan iz svake republike. Ko je bio? Bila je Desanka Maksimović, naravno, sa vama, ili tako? Ne, ne. Bio je Mihajlo Lalić, moj dobar drug, prijatelj. Bio je Acel Šopov, isto moj prijatelj. Bio je Risto Tošović. Mislim, mi koji smo od Beograda krenuli. Onda priključio se Vjekoslav Kaleb i... Čekajte, nekog sam preskočila, da, ova 2 Slovenca. To je za vreme tih 10 godina, to je na isteku, tako? To je bilo na početku tih 10 godina. A na početku, a šta ste htjeli da kažete? A pošto je on došao na stanicu da kao isprati sve nas, on se s njima i zagrlio i poljubio i sve. Ja sam samo sedela, popili smo čaj, nekoliko rečenica mi je rekao da će on meni pisati, ja sam rekla, nemoj da mi pišeš, ja ti neću odgovarati. I tako je bilo. Niste odgovarali. A ima, sad je ona u penziji, profesor, bila je veliki stručnjak za englesku koslikarstvo, Radmila Mihajlović, u istom hotelu bila s nama. Ona je svaki put kad je stiglo pismo,
pošto su stajala pisma u hotelu dole. Znači, pisma su stizala, a vi niste odgovarali. Stizala, ja nisam odgovarala. Punih 10 godina. Do... A ne, nisu, to je samo dok sam bila u Parizu jednu godinu. I... A potom? Pa nisam ni pisala, ni odgovarala, ni izbjegavala sam sve. Dok nije prošlo 9,5 godina. 9,5 godina, onda mi Desanka napravi to. Desanka je mnogo vola Savu. Posebno je vola njegovo slikarstvo. Ona je u stvari žela da bude slikar, samo je to, kako je govorila, bio skup zanat. Sirotinske kuće nije mogla da za slikarstvo ima dosta boje, materijali i sve to. I postala je pesnik, mada bi ona bila i pesnik i slikar paralelno. A mnogo je vola Savino slikarstvo i volela je, baš to je to bio neki neoromantizam, u to doba kad su svi socrealizam slikali slikari, a posle opet svi abstraktni. Mi smo, naravno, da, snimili sad, neke slike vašeg supruga Save, gde je on također slikao bele konje, beli konj se provlači svuda. Vrlo zanimljivo, da, o tome ćemo. A Cirilova priča beli konj. I sad idemo mi u Ljubljanu na skupštinu društva Jugoslavija Francuska. Ja bila potpredsednik, Dušan Matić predsednik. Idemo Duško Matić, Desanka i ja istim kolima. I ništa mi nije rekla. Ništa. Te kad smo prešli već u Sloveniju, kaže, znaš koga ćemo možda videti? Ona je napisala Cirilu pismo. To je bila njena odluka. Naravno, vrlo mudro, kako ona to umela. Ona je mudrica bila, ne samo pametnica. I da, u tom pismu ja sad moram da samo bar ta rečenica kažem. E, to je posle pismo, nego ovo koje je napisala da ona želi da ga sretne, da bi on njoj nešto pomogao oko prevoda Župančića. Službeno, ali dolazimo ti tvoji prijatelji, Andrić, Bogdanović, Matić, Mira i ja. I to je bio propast, već to bila. Ali nije bilo 10 godina. Što znači kada ste se sreli, opet? Vi ste rekli da posle tih 10 godina ništa ne garantujete, to smo zaboravili da kažemo. Da, ništa ne garantujem, to sam ženi napisala. Pa to znači kad smo se sreli, meni se učinilo da se ništa nije promenilo, ali... Pola godine još trebalo izdržati reč. Ono što je također zanimljivo kada je ta neobična ljubav u pitanju, savremenici su naravno znali za nju, je da su u stvari znala i vaša deca, saznala jednoga dana, ne znam kada ste kome rekli, ali mi smo eto zamolili moju koleginicu Nedu Nikolić, koja je radio TV Revi, vašu ćerku, prvu, da nam kaže kako je ona videla tu vezu vašu. Ja verujem Miri kada ona kaže da postoje različite ljubavi koje su nesamerljive i koje se ne mogu možda ni upoređivati. Ali možda još više verujem tome što je ona stavila svoje osjećanje na takvu jednu tešku probu kada se zarekla da 10 godina ne vidi nekoga u koga se zaljubila. I ja sam, saznavši to, morala da poštujem ta njena osjećanja, bez obzira kako sam se ja u tom trenutku osjećala kao dete čiji otac je uskraćen. Sad ne mogu reći da je on bio potpuno uskraćen, jer je zaista Mira bila njemu na svoj način veoma odana. Ali to sigurno nije bio lak život. Ja sam Cirila Kosmača upoznala tek negde početkom 70-ih godina i od prve mi se dopao. I kasnije mi se dopao još više, onda mi je bilo žao što ga nisam ranije upoznala. Međutim, znala sam da postoji takav jedan čovek za koga je moja majka vezana vrlo dugo, kad sam bila devojčica. I sad, na mene je utisak prvi ostavio Cirilo svojom pojavom, jer razlikovao se od nekih mojih pretpostavki, kakav je to čovek, čuo sam da je veoma star, bio već u to doba star, u odnosu na mene. On je bio visok, mršav, okretan, bio je mladolik izuzetno, imao je neki mangupski osmeh, onako pomalo ličio na Danila Kiša. Dakle, prvo pojavom je bio simpatičan, a onda, kad sam ga malo bolje upoznala, onda mi se svidalo kod njega to što je bio duhovit i što je imao smisla za ironiju, bio je samokritičan vrlo i bio je ovako širokih pogleda. On je bio čovjek koji se umeo da bude jako tvrdoglavić. Užasto se tvrdoglavo držao nekih svojih principa u životu. Bio pomalo samotnjak. Kad nije bio u blizini Mire, onda je bio, kažu mi, tako melanholičan prilično i nedruželjubiv. A kada bi se našli zajedno, onda je bio vedar i širio dobro raspoloženje oko sebe. I sad takav čovjek
je u prisustvu moje majke postajao duša i mek i vedar i čio i on je želeo da učini sve što može da bi njoj bilo lepo. Ništa ga nije mrzela. Nije mu bilo teško da sedne recimo u kola, u auto, da se odveze iz Porto Roža preko Pirana, Ankarana, Lazareta, da pređe u Italiju do onog pograničnog malog gradića, Milje, ga Slovenci zovu, Muđa, da bi doneo, recimo, kilogram trešanja, samo da bi obradovao Miru. To je bilo fascinantno. A ona je u društvu sa Cirilom Kosmačem meni pokazala jedno svoje potpuno novo lice. Ja se čak evo i sad malo naježim kad se toga setim, to je bilo veliko iznenađenje za mene. Jer moja majka je jedna vrlo odlučna, ovako energična žena, vrlo borbena i zapravo celoga života se starala o drugima, preuzimala odgovornost za sve oko sebe i uvijek je bila u nekoj žurbi, u nekoj trci. Ništa nije stizala, nikad na vrijeme nije stizala i tako malo je širila nervozu. A u društvu sa Cirilom Kosmačem je bila mirna, tiha, blaga, potpuno opuštena. I odjedan put sam ja nju čula da se smeje na jedan način koji nikad ranije nisam čula. Na potpuno nov način se smejala. Lice je bilo još svetlije. I ono što me najviše iznenadilo, objektivno, je izgledala mnogo mlađa u društvu sa njim. Njih dvoje su jedno drugome čitali misli. I to je išlo dotle i dalje od toga, tako da recimo Ciril je znao šta ona želi još pre nego što bi ona i pomislila na to. Gospođa Ačko, vi zaista je zanimljivo čuti ćerku. Ćerku, da bom. Prvi put, evo večeras, kako gleda na... I šta izaziva to u vama? Kako osjećanje što je sa takvim razumevanjem primano to što se vama dogodilo? Ja sam znala da Ciril voli moju decu i nju i ovo dvoje malih. Iako kad sam ih rodila, vrlo brzo, tako reći, odmah sam shvatila da nisam učinila ono što je trebalo, ali sam se radovala toj deci. Mesto jednog rodila sam dvoje, Milu i Srđu, uvek se kao mali su je objašnjavali ko je starija, ona je 20 minuta starija od njega. On je i njih voleo i... Možda je to i ne treba reći jer ispadne vrlo obično, mada je iznad svega tu stvarno zračilo. Kad pišem pismo, a on piše odande pismo, moli me da stavim datum i sat i desilo se da u isto vreme isto pišemo, isto mislimo. To su ona moja verovanja. Kad ste me vi pitali da li sam religiozna, ja sam rekla pa u ovom smislu obično ne, poštujem vrlo srpske običaje. Držimo slavu, Božić, Uskrs, majka, moja baba, deda, oni, znaš što Srbi iz Vojvodine su veoma odani tradicijama, ali uz sve to duhovno, u šta duhovno verujem, postoje i taj prenos misli i neke pojave koje nauka još nije objasnila, a koje će objasniti. Mada religija to objašnjava. Ja sam vas to pitala... Upravo zbog toga što je crkva Svetog Marka, praktično vam ulazi u kuću, vi iz vaše dnevne sobe gledate na nju. I baš je lepa i gledamo i volimo što smo tu. To je neče produhovljenog. Ali govorim onim pojavama, ne, crkva još to ne objašnjava, ni nauka sve to ne objašnjava. Sad nećemo o tome da vodimo razgovor. To su čudne stvari. Ili recimo kad sanjaš, sanjaš za vreme rata. Jednom sam ja to govorila čak na televiziji pre jedno 15 godina u nekom razgovoru. Sanjaš tačno i broj kote, jedan broj, drugi broj, to su brojevi, mesta. I onda ti kažu kako te nije stid da u to veruješ, a posle kratkog vremena tačno se to dogodi. E sad, to ima mnogo stvari koje će nauka dokazati. Naravno, koje religija neće onda negirati kad budu dokazane. Dobro, to je već druga tema i mnogo duboka, naravno. Duboka tema, ozbiljna. Evo, baš se setih profesora Vladeta Jeratića, ne znam odakle sad to, ali recimo koji kaže ljudska egzistencija je pod znakom religioznog iskušenja u 20. veku ili u 21. Znači, to su sve teme o kojima bi trebalo... Ja vrlo cenim Vladetu Jeratića i mislim da i on mene, tako da
To je prepametan čovek. Ali mi smo se udaljili od teme. Udaljili smo se da se vratimo. Vrlo je lepo ovo što je Neda izgovarala, reče mangupski osmeh, šarm, zvuk samotnjak, ali pored Mire potpuno drugi čovek. Pa šta je vas u stvari najviše tu privuklo? To što je on vama činio bukvalno sve što ste poželeli, ili on takav kakav je bio, neobičan, izuzetan. Šta je ono u stvari što, da izvučemo neko iskustvo, mi koji vas slušamo, jer zarad toga pravimo možda i ovakve emisije. Ono što je on govorio i što je i napisao, da je voleti u stvari davati, a ne uzimati. A on je sve što je mogao dao, mislim, duhovno, mislima, onda je umeo da razume i stvari koje nisu bile najrazumljivije, da shvati i moje muke, da shvati i to kad sam ja, koje sam obećala da ću se razvesti, i bezbroj njegovih divnih pisama koje je Desanka sve pročitala, pa je rekla, možeš slobodno da daš da se štampa. Ja nisam, traži su mi Slovenci. Zanimljivo, Desanka koja je inače govorila da osjećanja ne bi trebalo bacati pred noge. I vrlo se ljutila kad, recimo, napiše jedan fin čovek ovaj, koji inače se bavi pisanjem o piscima, kad napiše nešto o Isidori, pa pomene da je neko njeno pismo, ona kaže to je mogla ona samo da da, i to više pisama, ne jedno, to ne bi smeo da radi. A zašto je onda ovde vama savjetovala suprotno? Zato što ga je razumela, što je znala Savu, što je znala mene, što je sve znala da utančine, i ona je imala neko svoje pravdoljublje. Ona je mislila, Sava ima svoj život, imao je on svoj život, dosta slobode, mnogo više nego ja, onih godina kad smo bili zajedno. Pa je to želela, pošto je me volela, da ja budem voljen. Izgleda su se tu svi voleli, na svoj način. Svi su se voli. Samo to su što je Neda moja rekla, to su različite ljubavi. Kad se dogodilo da se Sava razboleo posle jednog putovanja po Africi, kad je nosio svoje slike za izložbu u Kairo, i kad se vratio na nosilima, onda sam ja došla u tu takvu situaciju da više ne mogu da održim reč datu Cirilu. Da ću doći kod njega, on je čak pisao u pismima da ima u Ljubljani srpska osnovna škola, pa ima srpska gimnazija, pa deca sva da dođu da uče srpski, sve je to bilo tako. Međutim, bolestan Sava, teško, sa infarktom, onda sam osjetila tu drugčiju ljubav koja je postojala, da ne smijem napustiti takvog čoveka. Da li je Ciril bio ljubomoran na tu drugčiju ljubav? Pa sigurno jeste, ali to je bio čovek koji je umeo da jako da vlada sobom. I vrlo, ja sam osjećala potrebu da neko takav bude uz mene, a ne da ja nekom uvek nešto treba da, što kaže, ne da se borim za ovo, za ono. Da neko o meni misli, da neko o meni brini, da neko bude nežan sa mnom. Činilo se da je jači od vas? Ili vama ravan? Ciril je bio jači od mene, u mnogo čemu. Mada je on uvek ponavljao ono što je moja baka govorila dedi, kad se nešto dogovaramo, da li ćemo u portorožu oko kuće staviti lovorovec ili, kako se zove, šimšir, ne šimšir, nego ruzmarin. A ja kažem, pa bolje ruzmarin, on tera insekte, a i cveta i miriši. Ali kaže, lovorovac brže raste i bolje će držati ogradu. Preko niko nas ne može ni gledati u dvorište, jer je visoko. Hodemo mi da tražimo, da pronađemo šta ćemo za ogradu. I ja vidimo, samo gledaš ruzmarin. Ja kažem, pa čekaj, evo vidiš kako je lepo. Ja sam sve razumeo. To je ono, mladene, kako ti kažeš. Kako je moja baka govorila dedi. Sve je radila šta je htela, a govorila mladene kako ti kažeš. On je i to razumeo. I nije ni malo bio zato smatrao da je ponižen time što je činio ono što je meni lepo. Ali bio je jači od vas, a da li je čovek jači od smrti samo onda kada voli? Pa, mislim. Kako izjaviste vi jednom? Mislim da jeste. Mislim da jeste. Mnogo je dragih mrtvih. Poslednje samo nepune godine još nije prošla. I majka mi je umrla. 98 skoro imala, unučica od 23, prababa, pa posle praunuka. Mnogo smrti pre toga Ciril, pre toga Sava, pre toga da ne ređam. Ali kad voliš, jači si od smrti. I to je jedna... Tako je, valjda, kod svakog čoveka pretpostavljeno. Vi ste bili voljeni, zaista. Bila sam. Iz svega ovoga
Bila sam voljena i volela sam. Ali eto, volela sam, bilo je raznih ljubavi. Ja sam vam rekla, ispričala jednu koja nije ni bila ni ljubav u stvari, koja je bila jedno sanjanje o ljubavi u mladosti. Mladić, lep, sve skoro devojke u njega zaljubljene. Ali imao devojku. I kad smo ga pratili na stanicu, Daru Pavlović imao, da ide u Zagreb da pokuša da baci bombu na Pavelića. Ovaj mlađi svet koji to čuje reće, vidi ovi ludi kakve su odluke donosili u Beogradu. Gotovo, mi smo to rešili. I nas 5-6 ga prati. On zagrli, poljubi Daru svoju ljubav, a meni krišom da na dlan svoju sličicu. Ima nešto? Ima nešto. Nešto. Čudno u vama? Neobično što je privlačilo, očigledno. Nešto je, ne samo u meni, nešto ima takvih ljubavi. Nije sve ljubav. Jeste, ljubav je i spajanje dva čoveka i duhovno i fizički. Ali ako to nije ono pravo, to onda nije ljubav. A kad je pravo, onda čovek prihvati žrtvu i da pati. I meni nije lak takav život. Da li ste možda idealizovali, Cirila, upravo zbog toga što niste odlučili da živite zajedno? Pa nije, mi smo mnogo, mnogo bili zajedno. Kako ste uspevali? Pa tako, lepo, pa. Svako je imao svoj život. Sava je znao, mi smo se dogovorili čak i da se raziđemo pre ove Savine bolesti. On je čak već se dogovorio da ide u Ameriku s jednim galeristom, da tamo slika. I čak mi je rekao, onako onim sremskim, isto što kaže, obešenjačkim sremskim, kaže, znaš, ne idem sam, prko znam da ne ideš sam, sve je u redu. A kada sam vam ja rekla da je bio zgodan čovek, zar sumnjate u moj ukus? Pa sigurno moj ukus, pa ne bi se ja zaljubila da i on nije bio nešto i neobičan, upravo neobičan, drugčiji od drugih. Znate, ja sam bila tada mlada, mlad čovjek je svaki lep. Pa sam imala udvarače, kako to svi imaju. Pa ovakav, pa onakav, pa je tu bilo ljudi vrlo imućnih, pa ljudi sa vilama, sa ovim kolima, razni, da ne pričam, njine profesije, pretpostavljate. A meni ništa, ništa, svejedno šta. Jedino sam jedno malo mi je bilo žao jednog čoveka koji je vrlo bio ozbiljan i rekao mi je, znaš, ja bih morao ipak da se ponovo ženim, meni su ustaše spale ženu i decu. Bio je neki tamo u onim krajima, komandant generala, intelektualac je bio. A šta da mu kažem kad ništa ne osjećam za njega? To nije. Ne osjećaš i gotovo, možda ga žališ. Ja ne bih volila da zaboravimo pismo, ovo drugo pismo, koje je Desanka Maksimović, vaša velika prijateljica, koja je bila umešana u sve to. Ali kažite kako smo našli to pismo? Sasvim slučajno ste ga pronašli i bili ste iznenađeni, dakle, posle ne znam koliko. Posle toliko godina. 30. godina. Dragi Ciril, neću dugo, naravno. Gde ona, u stvari Cirila, savjetuje kako da se ponaša sa vama kada jednoga dana budete zajedno. Ne dao samo Bog da ti stekneš one mane koje, recimo, Sava ima, Sava kojeg je volala, kad jednom budete živjeli zajedno. Moraš joj uvek u proleće donositi cveće. Ovo čitamo jer je vrlo poučno za mnoge. Za muški svet. Da, muškarce. Moraš joj uvek pitati boli li je glava, je li umorna. Moraš joj u krevet donositi čaj. Ona voli lepe stvari. Moraš joj takve stvari kupovati. Moraš joj uvek voditi da zajedno gledate neku lepotu, da zajedno slušate muziku, da zajedno idete u pozorište. Ne smeš nikad pokazati da si ljubomoran, da te boli što onu malu decu s drugim rodila i ne smeš nikad na nju viknuti, a kamoli udariti je. Svoje mane, svako ih ima, moraš radi nje iskoreniti. Ne smeš nikad osetiti da je nastalo neko drugo vreme kada se budete uzeli, mora ostati isto tako lepo kao sad. Ne smeš joj na senku stati, jer mada se njoj čini da izabravši tebe sve dobija, ona će svoju decu ipak nečega lišiti, jer i najgori otac za decu je ipak otac. Ako ona oseti neku tugu, neko kajanje, moraš biti spreman i to da razumeš, jer ti je voliš zato što je dobra, pravična, budne savesti, jer će ona svojim postupkom ipak na neki način uvrediti muža. I moram još malo, sad se nalazi u nekom neobičnom položaju, prosto ne sme da želi da je Sava dobar. Jer svaka njegova dobrota, mudra Desanka, bio je oduzimala razlog da se s njim rastaje, a ne može da podnosi kad je grub. Nemoj da ti bude žao na mene što ti ovo govorim, itd., itd., jer ona sve to radi ne želevši
nikoga da unesreći. I moj položaj je neobičan. I sad, naravno, priča o tome kako bi trebalo da se vas dve sastanete, da o tome svemu popričate, a zaključuje na kraju, ipak je divno voleti, pa makar čovek i patio, divno je očekivati nešto, sanjati, prema tome, tebi je sad lepo živeti, zar ne? Desanka Maksimović, koja je zaista sve o vama znala i toliko puta vas spasila, toliko puta vam pomogla, a i ovde, verovatno, da je nije bilo lako da vam ovako nešto savetuje. Da li je vama bilo žao što niste imali dete sa Cirilom Kosmačem? Pa, lepo bi bilo da sam imala, mogla sam imati, a ima u jednoj moje pesmi gde žalim tog dečaka plavih očiju, pošto Cirilo plave oči, koga nema, ali ja sam ta koja sam se lišila tog dečaka, zamišljenog dečaka, možda je bila devojčica. Cirilo je isto bilo mnogo žao, ali, znate, setila sam se opet moje majkice, te mudrice iz Kaća kod Novog Sada, to su šajkaši, to je narod hrabar, duhovit i tako. I ona je, pričajući o nekim svojim prijateljicama, rekla, ma ajde, molim te, to će biti moja deca i tvoja deca tukla našu decu. To će biti tako. Ona je to govorila o nečem desetom. I ja sam razmišljala o tome kako ja troje imam, on dvoje ima, pa već ta deca rastu, pa da njih ne pozledimo. Ali u pesmi savjetujete da drugi ne urade tako? S drugima savjetujem kad sam došla do te pameti. E pa sve treba proći da bi čovjek došao do neke pameti. Nismo niko prepametni. Čućemo još jednu vašu ćerku Nedu. Ja mislim da nikada nisam ni bili u situaciji da se kriju. Jednostavno, Mira nikada nije svojim ponašanjem u porodici davala do znanja da se viđa sa Cirilom Kosmačem, da ne bi povredila mog oca. Eto, to je otprilike, tu je cela tajna. Međutim, razume se, prećutno se znalo da se ona sa njime viđa. I onda sam razmišljala kako je to moguće uopšte, da takva jedna ljubav nadživi sva zemaljska iskušenja tokom 29 godina. I zaključila sam da je zaista tu u osnovi bilo pre svega prijateljstvo i neka velika odanost i ogromno poverenje među njima. Ali to nije meni se činilo dovoljno. I onda sam u jednom trenutku bila, zapravo najviše sam prije bila i fascinirana, što sam shvatila da Mira i Ciril Kosmač i posle 20 i 25 godina, recimo, izuzetne bliskosti, da oni gledaju jedno u drugo sa divljenjem i sa nekim kao dečim oduševljenjem, kao da se prvi put vide. Nekako možda u tome je bila tajna toga i možda u tome što su se celog života nešto čekali. I nadali se da će jednog dana biti zajedno. I to čekanje je trajalo jako dugo. Prvo su čekali da odrastem ja, da odrastu Cirilova deca, a onda da odrastu moji brat i sestra. Onda su već oboje imali i unučiće. Pa su čekali da se moj otac koji je bio bolestan ozdravi. I to, eto, nisu dočekali. Tako da, meni ono što je lepo bilo u tome je što je zaista nestvarno romantično sve i što su oni jedno drugo voleli od prvoga trenutka viđenja do časa kada je Ciril Kosmač poslednji put sklopio oči. I onda sam zaključila da su ostali tragovi u drugim ljudima, ne samo zajedničkim prijateljima. Evo kako, na mom primeru. Prije dve godine, kada je dolazila Cirilova starija unuka, koja je odrasla u Latinskoj Americi, kada je dolazila u Evropu, ona nije otišla prvo da vidi svoga oca i familiju u Ljubljanu, nego je došla u Beograd da vidi Miru. Zato što ona Miru doživljava kao svoju pravu baku. A prošloga leta smo moja čerka i ja bile pozvane u goste u Malagu,
kod snahe Cirila Kosmača, koja žive na velikoj novoj svojoj porodici sa dvema unukama, Anom i Ninom Kosmač. I tu ima i Peruanaca u kući, puno dece. Oni među sobom govore španski, slovenački, portugalski, italijanski. A kada smo čerka i ja stigle, počeli su svi da govore srpsko-hrvatski ili kako oni kažu srbo-hrvaščino. Za mene je bilo fascinantno. I valjda je taj neki duh Mire i Cirila Kosmača lebdeo nad nama, taj neki dobri duh ili šta, da ne budem previše sentimentalna, ali ja sam se u toj porodici osjećala kao među najbližim srodnicima. Ja sam oca voljela mnogo, bila sam s njim bliža nego sa Mirom čak. I u raznim sporovima koji se događaju svakodnevno u životu, uvijek sam nekako njemu držala stranu. Međutim, Mirino osjećanje nikada nisam dovodila u pitanje. Eto, to bi bilo ono kako sam ja doživjela to dvojstvo. I na neki način sam je poštovala. A kada sam upoznala njega i kada sam videla nju u tom novom svetlu, onda mi je bilo žao zapravo što su oni tolike godine čekali jedno na drugo. Da možete, da li biste drugčije postupali? Pa verovatno. Pamet ne dođe odmah. Meni i deca, ovo moje drugi dvoje, kažu i Mila i Srđa ponekad u razgovoru, pa zašto ti nisi otišla kod Cirila? Pa ne bi, mi smo već bili malo veći. Mogli smo mi sami. Nije to baš tako, nije. Kad čovjek rodi decu, onda želi i deci da ostane odan i da im pomogne. A ljubav, prava ljubav ne može da se ni zaboravi, ni izgoni. I da pokušaš, eto ja sam pokušala rađanjem u dvoje koje su mi mnogo dragi i obradovala sam im se, ali ipak to nije bilo rešenje. Da li mislite da su vaša deca bilo čime bila uskraćena? Da li zbog tih vaših putovanja, te vaše velike ljubavi, posvećivanja pažnje, dakle, tolike Cirilu Kosmaču, a i u ostalom zbog posla kojim ste se bavili i bili stalno u svojim mislima, maštanjima? I da li smatrate da ste bili dovoljno sa njima? Pa, verovatno sam ih uskratila nekako, ali ono kad sam bila tu, onda sam bila s njima i moj sin ume da kaže, nije mama to tako, kao što sad vi postavljate pitanje, nekad je dosta i pola sata, ali da su pravih pola sata, da je pravi odnos, on je nekad veći nego dani zajedno. Osto meni je Neda rekla kad je odmah ona i mlađa ćerka Mila, kad su odmah došle da bi bile na sahrani Cirilovog u Ljubljanu, pa jasno da mi je bilo teško, a ne da kaže, mama, ljudi ceo vek prožive s nekim, pa imaju nekoliko srećnih dana, a ti si tolike godine imala tu sreću da te neko iskreno duše i srca voleo. To je meni Neda rekla. Prema tome, naša su deca danas, sva deca prilično uskraćena ovo doba, kad majke rade. Sigurno i vaša deca, niste uvek s njima. Svako je. Ali onda kad si s njima, ako im sve daš, a onda su oni osjećali kad su malo bili već malo stariji, Cirilovu isto ljubav. Voleli su oca, to je što je sasvim u redu i prirodno. I tih je neko vaspitavao drugčije. Ali, recimo, ono što neko ne bi danas shvatio, pogotovo oni ljudi koji gledaju potpuno čudno. Kod nas je, u našoj sredini, ne samo Beograd, Srbija, u mnogi naši krajevi, ljudi ne mogu da shvate da čovjek može da se s nekim raziđe ili ne raziđe, ali raziđe, dogovori bez tuče, bez svađe, bez ubistva, da može da to ostane sve ljudski i lepo. A Ciril je mom sinčiću, koji je sad mator već veliki, od malena kupovao pantalone. To je bio njegov posao. On kaže, to je muška stvar i ja ću njemu to. I tako neke stvari je to i moje deci činio. A Mila je imala posljednji susret s njim skoro pre njegove smrti, na koji mesec. Vraćao se iz Brazila gde je bio pen klub.
Pa su ga predložili za predsednika te svetske organizacije, međutim, vratio se bolestan. On je njoj javio u Parizi, ona tada studirala tamo ili radila doktorsku disertaciju, da se nađu i gde će on biti, u kom hotelu, pošto je znao, to je delegacija naša. I ona je došla. I oni su seli za sto da večeri, ona to nikad neće zaboraviti, da je on odmah ustao od večere, rekao drugima da ga izvine, neka oni večeruju, a on vodi Milu tamo gde on nekad kao mlad večerao, kao kad je bio student ali bio u Parizu, vodi je tamo. I na kraju mi je rekla, znaš, na kraju mi je dao neke dobre pare. Ja nisam to, na kojem je stavio tašno i kažao, rekao, Mila, znaš, ovo mi je ostalo. Nešto malo para je dao. Nije hteo uopšte da pokaže kao da se ona ne oseti povređenom, da on njoj to čini. I mnogo ga je volela i, mislim, zaista smo svi se voleli. Da li je, dakle, vaš život, kako ste vi takođe jednom u pesmi rekli i poželjeli da život bude ljubav i ljubav samo, bio, dakle, ljubav i ljubav samo, ili je bio i patnja i bol? Bio i bol i patnja, pa to ide zajedno. Desanka je ostalo mi rekla da čitava moja poezija, kad je zajedno sa mojom Nedom pravila jedan izbor za Bosnu, da sve može da se stavi pod jedan naslov da život bude ljubav. Ali to je želja. Ja ne kažem život je ljubav. Život je i patnja i bol i veoma velike unutrašnje muke, duševne patnje. Šta da vam kažem? Vi kažete da vi ste nam večeras nekako i pokazali, dokazali da se zaista ničega ne stidite, da se ponosite tom vašom velikom ljubavlju. Pa ne znam se, ja nikad ni stidela, moji što drugi svi znali. Da li, pošto ste takođe jednom rekli da se ni svoje mladosti, ni vašeg opredeljenja, ničega ne stidite, već naprotiv, ostali ste dosledni svoje i ideološkoj misli, ako tako mogu da kažem. Da li ste se u tome menjali? Ne. Sve ono u mladosti što sam bila i što su bili moji drugovi i drugarice, lepi, mladići, devojke, koji su sanjali o nekom društvu pravednijem, kad će svako imati krov nad glavom, posao, leba i što reče ruski pisac, ne samo hleba, koji su mnogi poginuli, a imali su oni i leba i sleba. Znači, nisu bili samo sirotinje svi. Ja ne mogu, kad bi se odrekla svoje mladosti, ja bi se njih odrekla, a sad što su neki drugi neke stvari drugčije napravili nego što si želeo, što su izmenili, što su neke stvari pokvarili. Dakle, vi ste u duši i dalje ostali komunista. I po duši ja sam, pa čak ne mogu kažem komunista. Ja sam mladi komunista ostala. Šta to znači? Onaj od nekada? Onaj koji sanja, koji veruje, koji je pun ideala da može da bude bolje, da može svim ljudima da bude dobro. Ta želja je meni ostala i meni je žao. Mada sam kasnije putujući mnogo po svetu, Cirilom sam svet proputovala. On je voleo sa mnom da putuje, ja s njim. I videla sam zemlje, nije to komunizam, šta znam, Švedska, Norveška, Danska, ali gde mnogo se približava onim snovima iz moje mladosti. I ja verovatno ću i zaklopiti oči verujući da ove mlade generacije mogu da stvore oko sebe svet, društvo. Naravno, ostavlja veliko, na kraju veliko znak pitanja šta su, šta je vaša generacija, šta je posle sledeća učinila kad je sve ovako kako je i ko je za sve to kriv. Pogotovo danas kad me to pitate, kad nas ovako svi pritiskuju i kad se ali otvaramo jednu zaista opet vrlo ozbiljnu i posebnu temu o tome. Ma da je ljubav vrlo ozbiljna tema. Mi jednu ozbiljnu završavamo, a trebalo bi otvoriti drugu, ali već smo pri kraju ovoga. Ne, htjela sam to da kažem, svet smo obišli zajedno i... I ostala je recimo i knjiga Zatečena u ljubavi koju ste posvetili takođe Cirilu, tebi Cirile, i ovaj beli kamen optočen crnim zbog sna o belom konju koji nam se u javu pretvorio. Ovi beli konjići su pokloni. Nismo rekli zašto beli konj. Evo na kraju kažite zbog čega. Kod Vuka Karadžića piše sanjati beloga konja kako trči po zelenoj livadi u doba rata, borbe, znači slobodu. A sanjati beloga konja u miru kako trči po zelenoj livadi znači oslobođenje od neke stege, nešto što te muči. Kad smo se prvi put zajedno vozali
od Ljubljane do Bojca i kad mi je Ciril pričao svoj život i pokazao mesto gde je iz Italije preko jedne žice prešao u Jugoslaviju, jer on je živeo u Italiji. Krvavim već rukama, znate kako preko žice zimi preći, uspeo da pređe. Pričao mi je o Belom konju? Onda mi je pričao o Belom konju i svoje nenapisanoj noveli koju je tek pribeležio bio i rekao da kod nas, kaže, sanjati beloga konja, na slovenčkom je tako to rekao, sanjati belega konja, kidirija po zelenemu travniku, po meni svobodo. Znači, mi smo širi od njih. Oni samo sanjati u ratu, znači slobodu. A naš Vuk kaže i u miru oslobođenje od neke stege. I on se divio, kaže, vidiš koliko vi imate veću širinu od nas. Inače, vrlo, kao što ne da kaže, umeo da bude ironičan, samokritičan, na račun svoj, svog naroda i da voli, naravno, svoj narod. Izuzetno. Eto, stigli smo do kraja naše večerašnje emisije. Beli konj na početku i na kraju. Beli konj kojeg je slikao vaš suprug Sava. Beli konj o kojem je pisao Ciril Kosmač. Sava je večito bele konje slikao. Neverovatno, simbol. Simbol. Hvala vam na učešću i na iskrenosti vašoj. I za kraj još jedan delić jednog od toliko pisama koje je Ciril Kosmač vama, njegovoj jedinoj ljubavi, napisao. I naravno ta pisma, da kažemo, na kraju stizala su uvek na adresu Desanke Maksimović. Laku noć. Ni sa jednim čovekom nisam tako lako i tako lepo i iskreno razgovarao kao sa tobom, Miročka. Shvatio sam da je ono najdragocenije što veže dva čoveka koji se vole, ipak reč. Reč koja se preteče iz jednoga u drugog, reč koja može sve da kaže i najviše da da. I sada šta da ti kažem? Nećeš ostati sama, imaš dobru decu. Setio sam se Mile, devojčice tužnih očiju. I Nede, tvoje i moje Neduške i sve naše dece. Oni će živeti svoj život, a naš se kida. Kako bih rado razgovarao sa tobom, sada tek znam kako je život neumoljiv. Srce moje meko, budi vredna i dobra i nikada me ne zaboravi i ostani moja onako kako sam ja tvoj. Ciril Kosmač. GB Pedrini u Beogradu.